Sve veći broj mladih majki, najčešće prvorotkinje, olako odustaje da doji svoju tek rođenu bebu. Mame iz Niša od sada će imati svu neophodnu stručnu podršku u savjetovalištu za dojenje Niškog doma zdravlja. Primetili smo tokom svoga rada da veliki broj mama negde na prvim tim poteškoćama nekako lako i olako odustane od dojenja, pa smo prepoznali potrebu da formiramo jedan ovakav kutak gde bi uz pomoć ne samo svojih pedijatara, nego i patronažnih sestara i pedijatrijskih sestara dobijali dodatni vid podrške. Mame kažu da im je podrška najpotrebnija prvih nekoliko nedelja kada se suočavaju sa brojnim izazovima. Taj bol koji sam na početku imala, onako zna da bude prepreka dojenju, koja je stvarno po mojim nekim saznanjima najbolja opcija za ishranu bebe. Iz mog iskustva mogu kažem da je baš značilo to što sam se nosila tih prvih nekoliko nedelja sa tim i nisam odustala, da bi sada to prosto to bilo jedno od najlepših iskustava koje imam sa ćerkom. Ja sam se prijavila bilo u savjetovalištu, međutim iskomplikovala se da se prevremeno porodim. Mjesec i po dana sam je dojila, laktacija se nije povećala. Krivo mi je što je ne dojim, ja nemam bolje od majčinog mleka, ali eto, nadohrani smo. Prva prepreka ka dojenju je neadekvatna podrška u datom trenutku, a medicinske sestre iz porodilišta ne stižu da se dovoljno posvete porodiljama. Kako bi dojenje od prvih dana bilo što lakše, u planu je i dodatna saradnja Niškog doma zdravlja i klinike za ginekologiju i akušerstvo. Još jedan problem je i dostupnost adaptiranih formula koje mogu da budu zamena jedino kada majka iz zdravstvenih razloga ne može da doji. Pre nekoliko decenija predominantno je bilo dojenje i prosto se nije ni postavljalo pitanje. Znači, vrlo je bio mali procenat jednocifrenih procenat mami koje nisu dojile. Iz decenije u deceniju se, nažalost, ta nekako klackalica pomerala i sada je možda negde čak u nekim sredinama i u korist veštačkog mleka. Savjetovalište za dojenje u Niškom domu zdravlja radit će svakodnevno od 10 do 12 časova.